bez nas. Nije nam se nešto dalo. Mnogo tesno nego bliže. Tvoj me pogled zanemoćo da komino odmah kresu. Bez vazduha iz nebuha poljub te posla hitru. No oluja strka neka odnese nam veze vjetru. Ti na istok, ja na zapad. Tražimo se vazda tužno. Dok ti snivaš, ja vilenim. Kada usnim ti se žurno osmehuješ svet da budiš. Kad će prestat večni juriš, večna patina zaljubljenim? Sve u nadi trak ti sledim i obzor je u dan nudim. Sve za pogled zaljubljeni, ma nek srce skroz poludi, da mi dođeš, da me budiš.